Dobar dan, evo vas, kod bake na kanalu, dobrodošli, duše moje lipe. Danas ćemo napraviti jedan starinski kolač koji je pravila moja majka, odnosno naša majka i naše bake i naše tetke i svi su pravili te kolače. Kako je to jednostavno i kako je lepo i fino. Svi ti starinski kolači, da li su oni baš toliko bili fini koliko se mi kao sad već u godinama sjećamo svog djetinjstva i koliko je to, kako je to bilo slatko. To su bile prave torte. Iako je bio kolač, to je za nas bila torta, to je zaista bilo fantastično. Jeste nešto između kolača i torte, zaista je jako dobro. Ne treba neka puno ulaganja, jedno 3-4 jaja, malo brašna i vidjet ćete šta tu sve ide, ništa, vrlo, vrlo jednostavno od ovih 4 jaja napravit ćemo čudo. Idemo, družimo se i danas, morala sam staviti rukavicu, još imam jednu ranicu na rukama, nekako da mi sraste. Bila sam kod kožnog i ona mi sad dala neke mastiće, pa ja sad mažem. Ali moram zaštititi. Idemo sad. Ne smijem ništa da pričam o sebi, odmah kažu kako se ja žalim, kako se žalim, kako... A ja volim da vam ispričam sve, znam da vas interesuje sad zbog čega ja sad nosim jednu rukavicu, ovdje drugu ne nosim. Idemo, družimo se danas, kecice, obavezno danas ćemo se družiti i sa našim dragim dijamantom, nadam se da ste ga upoznali za ovih 5 godina, njihove proizvode, znači koristit ćemo dijamant maslac. Idemo, krećemo, lep dan, milina Božja. Za ovaj recept bit će nam potrebno, kao što rekao, 4 jaja. Sad 4 jaja moramo odvojiti belanca od žumanaca. Ovdje ćemo odvojiti belanca. A ovdje ćemo staviti žumance. Najprije ćemo umutiti žumanca. U žumanca dodajemo 4 kašike šećera. Evo ja ću dodati 2,5. Znači tu treba 4 kašike šećera. Ja ću vam pričati kako ide recept. A sad vi nemojte gledati koliko ja stavljam. Tu ćemo sad dobro umutiti. Maslac nekih 100 grama, nešto malo manje, ćemo rastopiti pa ćemo u to poslije dodati. Žumanca smo malo umutili sa šećerom. Tako. I tu ćemo sad dodati rastopljen maslac. 100 grama, ali prije toga ćemo ubaciti brašno sa praškom za pecivo. Znači pola praška za pecivo. I to ćemo prosijati. Pratite, recept zaista je jako lijep. Mm.
Zatim rekli smo stotinu, može malo manje maslaca. I oko 100 ml jogurta, korica limuna. I to je sav sastav za koricu. Sve ćemo sad to fino izmiješati. To ćemo peći sad na nekih 200 stepeni. Jedno 15 minuta do 20. Znači, samo koliko da se nakon malo ispeče da ne bude baš sasvim pečeno. Znači, polupečen kolač premažemo sa džemom. Treba vam oko 200-250 grama džema. Nadam se da mi taj kolač neće iskipiti. Tu sad treba da i doći još bjelanca. Odluku. Sad ćemo da vidimo. Da ja to prebacim u malo veći. Da ne razmišljam. E, znači, to smo, i sad ćemo, imamo ovdje oko 100 grama mlevenih lešnika i 10 i baš. Mlevenih lešnika i oraha. Znači, zajedno izmješano. Polovinu sad stavimo na džem. Preko toga stavimo 4 bjelanca. Zatim preko toga sipamo opet orah i lešnik. Smanjujemo rednu na 150, možete i malo manje, oko 100 stepeni. I to mora jedno 20 minuta. Možda i malo više, da se peče, reći ću vam ja koliko. Znači, vraćamo ga u rednu. Pa se vidimo kad se kolač dopeče. Mnogo zgodan, zaista. Ništa nije komplikovano, vrlo jednostavno, jako, jako dobro, vidjet ćete. Evo mene, dragi moji. Evo naše kolačića. Evo, pogledaj. Mislim da je zaista ono što sam vam rekla na početku. Znači, to je jedan starinski, fini kolač naših mama, naših baka. Morate probati. Vrlo jednostavno. Pogledali ste sigurno do kraja čim gledate ovu moju odiju. Fantastičnog ukusa, može biti i kao tortica i kao kolačić. Zasladite vašu dušu. Napravite kad vam dođu komšije, napravite kad vam dođu gosti. Nećete se obrkati, zaista je jako, jako ukusan. Ovaj preliv je šuškavac torte, znači onako kako se šuškavac, s tim što se malo manje peče, ali isto jako lepo izgleda. Šuška. Baka ne sme da proba, to će deka da se sladi. I normalno, naći će već neka slatka usta koji to vole i koji smeju da jede slatko. Ja vas pozdravljam sa kanala Bakine kuhinje. Čujemo se sutra ujutru ponovo u 7 sati sa novim receptom. Dotle se družite, pišite jedan drugome i prijavite se na kanal
prijavite se prijema neko što ništa, budite u toku i budite član ovog velikog, velikog kanala i ove velike zajednice. Skinite i aplikaciju. Ljubim vas vaša bajka. Budite mi srećni, zdravi i veseli. Neka vas Bog čuva sve. To je sve za danas. Hvala vam što ste me pratili. Nadam se da nije bilo uzaludno. Ljubim bajka. Duše dragi. Prelep komač. Obavezno probajte.